Predviđam mi za svadbu dok vam pričam kako sam saznala da moj bivši ima novu devojku. To vam je ženska intuicija, to niko neće razumeti. Znači, ova priča se dešava krajem januara, a ovaj dečko i ja smo raskinuli krajem decembra. Kao ili je bio kraj februara, ne mogu se setiti. I kao znam da je u tom trenutku bilo sveže, šta god. Jedan dan Jovana i ja smo se nešto vozile, bez veze bile napolju, a taj moj bivši dečko cijel dan nije okačio Be Real. I ja kao, ovo je sas, ali nema veze. Moram vas paziti šta je ovo, znači obuhna sudbina. I kako smo ušli u njenu ulicu, pošto i ona ima probnu i mora da je kuću u 11, ona kreće da se uparkira u garažu i meni stiže notifikacija da je ovaj okačio Be Real, odnosno kao late je okačio. Znači, ne mogu da mu objasnim i dalje, mi je nevjerovatno kako sam ja ceo taj dan imala osjećaj. Ja ulazim u Be Real, znači znam već, nešto ću da vidim. Ja vidim Be Real, njegova faca nekako, ne mogu da mu objasnim, znači ja sam po njegove faci znala da je ona date-u. Znači, njegova faca je bila nešto ovako. Ja sam po tome znala. I da stvar bude još gora, kako je okrenuta kamera, vidi se kisela na stolu, jer ako gotovo date pije kiselu, znači to je to. Ja sve to pričam Jovani, Jovan meni kao ne lupete, ja kao, brate, znam, znači ono, bukvalno znam. Stvar bude još gora, on sedi u kafiću koji se nalazi, znači, ni 20 metara od Jovanine kuće. Ja kažem Jovani, aj molim te da idemo da vidimo, dađi s kola, kao uđi nešto da rezervišeš, kao. Ja čekam u kolima, ona ulazi unutra kao nešto da rezerviše. Kako je ona ušla? Ona je tako vidjela njega i tu devojku, naravno. Bože, sačuvaj dečko, odmah prepozno, mislim, ona ulazi kao ruski špijur, ona i gleda ovako. Još ona tu kao priča s konobarom, mogu da rezervišem za sutra, ona devojka živi pored. Čekam u kolima, ona otprilike znojim se, ona ovako ušla u kolima, sam rekla je riba, i ona rekla jeste, i ja kao, znala sam. Ja otišla kod Jovane i ja zovem sve drugarice, u prevodu još dvije drugarice, znači nas četiri. Mi se upalile, mi se aktivirale, tražimo po njegovim pratiocima ko je ta riba. Ja ću samo vam kažem da smo je našli u roku od 10 minuta. I onda sam je bila jako besna pošto sam izgubila u igri ko će prvi naći novog dečka ili devojku i nastaviti dalje. On je ozbiljno pobedio, ja sam definitivno izgubila pošto od tad nisam bila u vezi. Tako da ja sve saznam u roku od 2 minuta, em što sam bolesna i bolesno dobar špijun, em što imam bolesno dobre špijunke za drugarice. Mislim, taj dečko sigurno misli da sam ja bolesnica, mislim, zna. Gotovo zato što smo mi bili zajedno samo 2 meseca. Što je dečko stvarno zasluženi odmor, ja sam bila teški debil, tako da. Tako da, eto je jedna zanimljiva priča. Ja sam spremna, idem na svadbu.